Nije problem u tome što ona mene ostavila. Ne. Problem je u tome što ne mogu da verujem da je našla boljeg. Kako boljeg? Strašno, luda. Pa ko može da bude bolji? Luda. A da je smrtno ljudsko biće? Molim vas, od jednog mene optužila da sam ja narciso i da je egocentričan. Molim, ja sam muškarac za 22. vek. Jel treba blago feminiziran? Evo, zvolite, blago feminiziran. Da sjedu mekinje i ovas, jedem mekinje i ovas. Pilates, savršeni zubi, politička korektnost, tuširanje 3 puta dnevno, jogging, najnoviji književni hitovi, senzualna masaža, nosim bosova odela, casual varijante, sportska elegancija, premijere, poznavanje vina. Ja sviram klavir od Mozarta do Kita Jarretta, da aranžiram bukete, kupujem slike, ja skupljam antikvitete, četujem, surfujem, poznajem sve erogene zone, kuvam egzotična jela, depiliram grudi, enormno zarađujem, ja razgovaram posle seksa, ja sam savršen, ja sam stigao do savršenstva, zašto je mene ostavila, zašto? Smirite se, zato što ona traži nesavršenog. Pa zašto? Takve smo mi žene.